ajde na žena, ja samo tako. Ajde, hoćeš da izvadiš ti nož na mene, a ja, brate, golim šakama na tebe, može i tako. Izvadi nož na mene. Ako hoćeš na žena, brate, ako si mene izazvao. Evo ti, izvadi nož na mene, slobodno. Ja ću krenem šakama. Kad hoćeš, sutra odmah na šetnji prvi. Ja i ti, brate. Geto jebenu epizodu, brate, razumeš? Kengur šišanje. Pravimo klipove, izbacujemo klipove na našem editora koji će to da radi. Da znaš? Što si tako nervozan konstantno? Na steroidima sam. Nisam nervozan, brate. Pod gasom sam. Sadite Kengur, dojen crta TIPZ. Za profesionalnu sportsku analizu imate besplatne tipove, imate admin tiket, imate VIP članarinu, imate klađenje na e-sport, na kanter i tako dalje. Zapratite obavezno Kengur dojen crta TIPZ na Instagramu. To, znači, počeo sam saradnju sa jako, jako ozbiljnim ljudima koji žive u tom svetu. Dakle, što se tiče dobitka i tako, ako vi mislite da možete se dobiti preko noći, to nije tačno. Mi igramo da dobite, vi na mesečnom nivou budete u plusu. Dakle, to nam je cilj. I ne samo vi, i mi, pošto i mi igramo naše tikete, da se razumemo, mi igramo naše tikete koje preporučujemo, nije samo da vama dajemo, to je još jedan od dokaza da smo legit. Znači, Kengur dojen crta TIPZ, obavezno zapratite Instagram. Ivan, budi on, budi on, šta je bilo? Šta ti hoćeš meč sa mnom, a? Šta ti hoćeš meč sa mnom? A ti nisi umro. A, pa neću ja pre tebe, brate. Neću ti, to sigurno prije mene. Neću ja pre tebe, brate. Hoćeš. Gledaš kog spektora da pozoveš da ti asistira, brate, tu u pozadini, brate. Če si, bre? Šupak. Ja bi ga, brate. Ljudi kažu bivši drot. Šta ima? Jednom drot uvek drot, to ima, brate. Nisam ja drot, brate. Jednom drot, onda to znači da si uvek drotina, to ima, brate. Kad si jednom drot, drotina forever. Ne. O, šta, me gledaš ovako? Čudan si mi, brate. Čudan sam ti. Brate, pogledaj koliko da bi ti čudan. Kad ti je bitno sveće od glave, brate. Toliko čudan, burazir. A glava prazna. A glava puna tvojih govana. Puna tvojih govana. Kad god pokineš, brate, ostane mi zabeleženo. Žao mi je neko da te tvoje misli ne uđu u moju glavu, brate. Da ja sam te počeo da sažaljujem. Ja kad sam izlavio koji način ti razmišljaš, brate, posle silne konverzacije s tobom, počeo sam, brate, da te sažaljavam. Tako da neću te napadam, brate. Izvini za onaj napadni start na početku. Mene, ti da šta? Ništa, ja tebe, ti mene. Da tako nisi, Pektore, da me tako nisi. Pektore! Inače ću ti dođem. Ti, brate moj, ti znaš da sam ja za tebe struja. Če, brako, si za mene struja, ej, hello, say hello to Nikola Tesla, brate! Say hello to Nikola Tesla, brate! Ti struja, ja, Nick, John, ajmo, Johnny, Johnny Tesla from now on, bro. Johnny Tesla from now on, bro.